Ubrzan odlazak ekonomskih diplomata u 28 zemalja neslavno je završen. Koštali su skoro 9 miliona evra, a nema preciznih podataka kakvi su njihovi rezultati. Ideja je bila dobra. Međutim, čini mi se da je ceo projekat preambiciozno zamišljen, da imamo od jednom 28 ekonomskih diplomata, čak i onim zemljama gde realno nije bilo potrebe za takvim nečim. Nema potrebe da imate ekonomske diplomate u zemljama regiona. Realno nije dao očekivane rezultate, kao što ste sami rekli, ako smo uložili oko 9 miliona evra u to, mislim da to nije opravdano. Za stručnu javnost ovakav projekat ekonomske diplomatije od početka je bio nerealan. Radilo se uglavnom o mladim ljudima bez iskustva u ovom poslu. Poznato iz matematike, ako delite nešto sa nepoznatim, nepoznati je rezultat. Prema tome, mi ne možemo u trenutku da kažemo da se ta investicija isplatila. Činjenica da je ona zaustavljena meni jako sugeriše da su ljudi u administraciji pravilno zaključili i odlučili da dalje ne bi trebalo investirati u tom pravcu, jer očigledno učinak nije onakav kakav se očekivao. Sada je plan da se pronađe efikasniji i jeftiniji model koji bi privukao više investitora iz inostranstva i povećao izvoz naše zemlje. Mi moramo da nađemo jedan specifični model te saradnje, odnosno formiranja ekonomske diplomatije, mada u savremenom svetu čitava diplomatija mora da bude u funkciji promocije privrede jedne zemlje. I ja mislim da tu leži ključ uspeha, odnosno neuspeha, a onda je ovo pomoćni alat i sredstvo na koji način da što više privučete investicija ili obezbedite tržišta, otvorite tržišta za vaše privrednike. Jedna od opcija je zajednička saradnja Ministarstva trgovine sa Privrednom komorom Srbije i Ministarstvom privrede. Privredna komora već ima predstavništvo u 5 zemalja, a veruju da bi u saradnji sa nekoliko ministarstava ekonomski pokazatelji u ovoj oblasti mogli da budu mnogo bolji od dosadašnjih.